Naravno da hoću još, to otkud tebi zemlja će website, gde si to našao? Crni lovac na Beloved. Francuska odbrana varijanta izmene, dobro, na Beloved. Koje Belo, čime se bavi to Belo, dobro, ovde od Igora u Crnu Goru. A zašto Igora ne ide u Crnu Goru? Gde si zemljače, gospodine, radite online, naravno zemljače, naravno, Skype, Zoom, to smo se složili, dobro. A imam, a idemo, dakle, pa gde si ranije bio, sveske, na Vali narode, prodajemo sveske. Čak i prijatelj da na Vali narode prodajemo sveske, čak i stani da vidimo šta igra ovaj zemljak. Čak i prijatelj da vidim šta radi ovaj Zemljaković sa idejom prebacivke. Uf, čak i prijatelj, hoće da puca mnogo brzo, et. Prijatelju moj, ovde će mnogo brzo da zagrmi, pa sad ti da ki kaže, dajte izgovorim, ja bih uzeo početak 1 čas ako može. Može, zemljače, sve može, et. A što prijatelju da ne može, et. Je li prijatelju moj dobri je što da ne može, et. Je li prijatelju moj dobri što da ne može, nema vređenost, dobro, pa dođi mi Fide majstore. Ovi Zemljaković je Fide majstore, et. Super, zemljače, dođi mi Fide majstore. Samo ću da kažem, dođi mi Fide majstore. Prijatelju, loša struktura, to smo se složili, izuzetno loša struktura, sad ti igraš, dobro? Šta jedan, daj dve, volim te, tako mi je ludo trebaš, ali reći dve. Čekaj, prijatelju, da vidimo šta radi ovaj Zemljaković. Čekaj, stavim stavim na gomilu, da zgovorimo. Čekaj, prijatelju, stavim na gomilu, da zgovorimo. Dene, odi na veliko rokado. A što, kad je ovako može? A što nisam F4, F5? Pa F4, F5, Dene, baci čovek u đubre, vidi poziciju, brate. 1 čas ne može. 1 čas ne može, može 200. Prijatelju, 1 čas ne može, može 200 ili 250. To može, dobro? Nežno dodirni, đavole! Kako magarinja to da stavim, prijatelju? Prijatelju, ako stavim tu magarinja, baciš u kantu. Tu i evo ga magarinja. Dobro, ja bi ovde bio crni, et. Pa dobro, ovaj ti lep, prijatelju, ovaj ti mnogo lep. Lepa figura, joj, lepa, vidi ovo. Nit može ovde, nit može ovde, nit može ovde. Ajde, ajde. Ajde, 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 ajde. Ćuti! Skinuću kaiš, ćuti, sunce ti poljubim, skinuću kaiš. Molim, zemljače. Išao da ti. Dobro? Neki želiko da pomisli da si mu dao šansu, et. Prijatelju, prijatelju moj, put putuje, putujem, putujem. Ne može, zemljače. Ne može brani lovac, sunce ti zemljačko, et. Ne može brani lovac, sunce ti zemljačko, et. Neće da može, prijatelju. Što neće da može? A što neće da može? Čekaj, prijatelju, da ga ja malo, op, vidi ja ovo finto telo, neću, samo čuti, samo čuti, samo čuti, et, molim me, zaposli tog njegovog belog lovca, et, pa gde da ga zaposli, a zašto, prijatelju, da zaposlimo njegove figure, gde si zemljače krokolidinje, znači, nevjerovatno, pazi, lovac, ne možeš da uđe u igru za života, pazi, za 3 života, lovac, ne možeš da uđe u igru, a zašto, prijatelju, lovac da uđe u igru, et. Čekaj, prijatelju, moje pitanje je zašto lovac dođe u igru, to vidi magarinja, et. Prijatelju, mene samo zanima zašto lovac dođe u igru, et. Vidi kako lep lovac, sunce ti paljevi. Što nisam uzao ovim? Pa Dejane, ovi mi visi ovde. Pa Dejane, uzmi, ovi mi visi ovde. Čekaj, stani G4, prijatelju. Čekaj, prijatelju, G4 malo visiš. Dobro, koji ti najveći segment igre završi se možda ako si oko otvaranju? Možda, znači. Sad SF6, neću SF6. Treba sam drugim pešakom da uzmem i onda pojedem ovde. Treba sam sa drugim pešakom da pojedem ovim i uzmem ovde i baću đubre. Malo veći pešak i beli lovac. Dobro, vi ste gospodin načinom blago Srbije. Moram da idem svako dobro, znači svako dobro, čuvaj se. Znači, samo kažem, pogrešio sam. Treba sam umesto sa DFE da pojedem i da baću đubre odmah. Ali ovako ću baću đubre, dobro? Prijatelj, ja izađu na vrate. Prijatelju, prijatelju moj! Dimba, dimba, tumba, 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 dobro? Ne drilaj, ne dodaj. Ne da se koje veće drvo. Ne da se koje veće drvo. Iu, viljuške na prodaju. Viljuške na prodaju. Jel imate viljuške možda da hoću da kupim jedno, dve, tri, četiri, pet viljuški. Čekaj, stani. Drži vodu, dobro? Ne bih da idem boleti kada meni 3 minuta ne razmišljam kamo li brzo jet. A zašto prijatelj da razmišljaš? A ko je taj što razmišlja? Kako se razmišlja? A zašto se razmišlja? Dobro. Deki, ko ti to tamo kašlje jet? Kangalinjo, magarinjo i tako dalje jet. Čukaj priljeg i sindiram, dajem da još jednu psikofoniju. Taksi! Čuti! Vozim! Vozi, vozi, ali tam vozi, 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 nestaje! Čuti, čuti, dobro? Drži vodu, deki, ne streamuješ više na trovu. A šta ću prijatelju tamo? A šta ću prijatelju tamo? Dobro? Kako smije kangalinja, dobro? Teraj vozi dalje, teraj vozi dalje. Čekaj, šta mi prijatelj da izađem na vrata? Čekaj da izađem na vrata pa da govorimo. Čekaj prijatelju, ja ću da izađem na vratanca, ako može. A zašto da ne može? Čekaj, prijatelj, vidiš da imam problem sa vremenom.
čekaj prijatelj, imam problem sa vremenom, čekaj prijatelj, imam problem sa vremenom i sa nevremenom, dobro? Kako da ga sindiram, kako da nasmijem glasanje magarinja, molim te, daj nam nasmijeno glasanje magarinja. Nije, moj maleni magarinjo, čekaj moj maleni kangalinjo, čekaj stani, vidiš da hoće čovjek da mi sruši zastavicu, prijatelju. Čekaj prijatelj, vidiš da hoće čovjek da mi sindira, čekajte ljudi, polako, vidite da sam iskreno u problemu, pozdrav zemljače, pozdrav, čekaj stani prijatelju, pozdrav, čekaj prijatelju, pozdrav, čekaj prijatelju, vidiš da sam u problemu, prijatelju, čekaj stani prijatelju, vidiš da sam u problemu, prijatelju, čekaj prijatelju, vidiš da me čovjek fintira, sunce ti ne isfintirano, vidiš da me čovjek isfintirao, vidiš prijatelju da me čovjek isfintirao, čekaj stani, vrati se, ne navarati, pa imam čistu figuru više, mučim se da dobijem, paci, mučim se da dobijem sa čistom figurom više, e, moj Dejane, znaš kako se kaže, e, moj Dejane, mučim se da dobijem sa čistom figuricom više, daj da ti dam još jedan, pa šta sad, daj prijatelju još jedan da ti dam, pa da se dogovorimo, daj još jedan da ti dam, pa da se dogovorimo, pazi, mučim se sa čistom figuricom, više se mučim, sunce ti poljebim, pazi, sa čistom figuricom više se mučim, e, moj Dejane, znaš kako se kaže, e, moj Dejane, e, moj Dejane, pazi, mučim se sa čistom figuricom više, izgubit ću partiju na kraju, izgubit ću partiju na kraju, e, moj Dejane, e, moj Dejane, izgubit ću partiju na kraju, sa čistom figuricom više, e, moj Dejane, znaš kako se kaže, e, moj Dejane, e, moj Dejane, igram sa čistom figuricom više i ne mogu da dobijem partiju, et. Stani, čekaj, stani, čekaj, stani, čekaj, stani, čekaj, stani, et. Pala, pala, good game, et.